Ljudi, kako ste ljudi, šta radite ljudi? Evo me, izašao malo van, oblačno, sprema se pljuskovi, očigledno po nebo je crno, ali dobro, ovdje baš se ne vidi da je crno, više crno na ovu drugu stranu, tako da eto ljudi moji, šta da vam kažem drugo, pogledajte zelenilo za mene. A eto, ja vas sve pozdravljam naravno, hvala što pratite moj kanal, hvala što me pratite, što gledate moje videe. Eto, mogu bi pričat sad ljudi moji svašta. Mislim, imam vremena, mogu pričat, kako se ono kaže, mogu snimat i pričat, to je dobro, ali mislim, polako, bit će videa dosta, ne brinite. Znači, ako snimim 3-4 videa u jednom danu, da ne da mi se da neću, nego ipak bi imam svoju, kako se kaže, donekle odmor neki, ajmo reći tako, blago rečeno odmor i ne želim pretjerano, ne da neću, snima, nego ne želim pretjerano izbacivati, da bude puno, ono, prepuno, da više od 5 videa, 6, ja mislim da, ajmo reći, ne maksimalno 8 videa, kratkih, da imate šta pogledati, eto, ljudi moji, ja vas sve za sad pozdravljam, opet se malo kratko, evo da znate da je sve okej, okay, da vas se cijenim, poštujem, koji bi mene, naravno, obostrano, hvala vam za veliku podršku, zahvalan sam, naravno, treba se biti svakom zahvalan, ko što jeste, vi meni, ja vama i obrnuto. Pa se mi ljudi moji gledamo u nekim idućim videima, nadam se već sutra, ako ne bude još koji danas neću, uređe neće da hoće, ali eto, uživajte ljudi moji dragi, sve vas volim, miro, pozdrav!